ako uspijem da pojedem cijelu picu. Imam jedan izazov za Simija, ali saznat ćete na kraju klipa. Ćao svima, ovdje Ana i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam vam pripremila jedan malo drugačiji video. Danas napokon otkrivam kako sam se ugojila 16 kila. Šalim se, ne. Danas radim jedan video koji sam vidjela da je uradio Simi pre nekoliko dana, a možda i nije pre nekoliko dana, ali meni je iskočilo u recommended i pomislila sam, mogla bih ja ovo da snimim, ali zašto? Ne bi mi palo na pamet da ja snimim, da nisam vidjela kako je jeo picu bez korica. I to je mene jednostavno istrigerovalo i morala sam da uradim ovaj video. Naravno, ovo nije nikakav hejt na Simija, je samo čista zabava, jako mi je dosadno, ne znam što da radim u životu. Pa eto da vam otkrijem jedan od mojih talenata, a to je prežderavanje. Inače, beba ovdje sedi i bukvalno ne znam da otvorim picu dok je ne odnesem u drugu sobu, zato što će tražiti da jede picu. A ne sme da jede, pošto mora da jede granule. Inače, kao što vidite ovdje, poprilično sam se nagojila, znači butine su tu. Tako da, ovo uopšte nije dobro za mene, jer u poslednje dve nedelje sam krenula u teretanu i zapravo idem u teretanu. I sada ću uzeti i pojesti celu picu i uništiti sve što sam uradila do sada. Ali nema veze! Sve mi teško palo. Dakle, koju picu sam uzela? Uzela sam picu od 42 cm, najveću koju su imali u Karibiku. Ovo inače nije nikakva reklama za Karibik, jednostavno vam govorim koja je pizza u pitanju da znate koliko ću da se prežderim. Tako da mislim da možemo da počnemo. O, još i debela pizza. Ja stvarno ne znam kako planiram ovo da pojedem. Ali okej, inače da upozorim ljude odmah pre nego što počnete da gledate, da ja mljackam mnogo, ali baš mnogo i pričam sa otvorenim ustima, tako da ukoliko se gadite, izađite iz klipa. Da ne bude posla, vas nisam upozorila. Okej, ne kapiram, da li bi sad trebalo da ćutim samo i da jedem narednih pola sata, pošto mi ne smeta. Malo da mi ispadne, kusi pošlo bre. Da, na snimku mi nešto mnogo malo izgleda ova pizza. Evo, čisto da podignem, da vidite otprilike. Zapravo je jako velika. I ne znam kako ću je pojesti, ali pojesti. I to sa sve koricama. Ja vam ću poslije da se ispovraćam, najvjerovatnije. Da. Mislim da ću se zadaviti ako budem pričala i jela. Ali realno dosadan će biti klip ako samo sedim ovako i žvaćem i to šta radiš. Bukvalno. Tako da mogu da vam pričam. Pošto je već ovo takmičenje sa Simijem, tačnije nije takmičenje jer sam ja već pobedila i svi znamo da ćemo da pobedim. Šalim se. Uglavnom, ja sam prvo njega pitala koji je on picu jeo, da znam da uzmem istu. I onda sam kasnije ušla na klip i provalila sam da je on zapravo rekao koju pizzu je jeo. U pitanju je valjda Big Pizza, najveća njihova porodična, ali njihova porodična je 38 cm, ako se ne varam, ili 38, ja mislim. A ova moja je 42, tako da moja je još i veća. Još jedan fun fact jeste da sam ja Simija zapravo sjela u Budbi kad sam bila. Ali se nismo pozdravili na hos. Čekajte, sad ću da vam kažem samo da sad hoću. Malo mi je ruče. Ali ne već. Nećemo paliti svim. Dakle, da, sad sam prema pričan. Ja sam sjela Simija bila Budbi. I valjda nešto smo mu dobacili, nemam pojma, ćao ili tako nešto, nebitno. I on se meni kasnije javio na Instagramu. Međutim, ja sam tada bila u PMS-u. I bila sam jako iznervirana, znači meni je dovoljno bilo samo da mi se javi bilo ko da ja krenem da se svađam.
I onda se tu meni javi kao, e, vi ste tu na moru, ovo, ono. I ja kao, šta se meni ovaj Simi javlja? Koliko se sećam, on je mene prozivao u nekom klipu. Snimao je neki klip protiv mene pre 2 godine. I ja tu krenem. Šta si se ti meni javio? Krenem da mu šaljem glasovne poruke. Da ga napadam nešto. Inače, ja sam tek na prvom parčetu. Ja ne znam kako će stići ovo sve da pojedem. Klip će trajati bukvalno sat i po vremena. Nebitno. I ja tu krenem njega da napadam. Kao, šta si mi se javio? Ti si mene prozivao. Ja ti to nikad neću zaboraviti. I ništa, mi se tu posvađamo, tačnije nismo se posvađali, na kraju mi je napisao, dobro, kao, neću da se svađam, uživaj na moru. I ja napisala hvala, i to je to. I sada, ja iz čista mira, prije neko veče, izvinjam se što pljujem. Nadam se da vas nisam pogodila u oko. Kako mi je glupa pora, mislim. Da, kako sam vam kažem. Prije neko veče, ja nešto sam se iznervirala. Jedan lik... Zadavit se. Jedan lik koji mi se sviđa je otišao u klub. I ja sam saznala da je on tamo, da se poljubio s nekom drugom devojkom. Ja tu besna, ne znam šta ću da radim, čekam. Tačnije, nisam to odmah saznala, već sam pitala drugaricu kao šta on radi tamo i ona mi rekla nećeš verovati, ja ne mogu da verujem šta je uradio, reći ću ti za 20 minuta kad stignem kući. I ja tih 20 minuta hoću da poludim, ne znam šta ću sa sobom, šta da radim, ajde da uđem na YouTube da gledam neki video da mi bude kao bolje, da ubijem vreme, da prođe tih 20 minuta i ja uđem i iskočim iz Simi. Inače ja stvarno ne gledam njegove klipove. Pa znam, posljednje što sam gledala je neko grebanje srećki pre godinu dana, inače pričam ono, kao debil jer su mi puno usta. Uglavnom. Dok sam stigla, sad sam zaboravila. Da, ja uđem tu i gledam taj njegov klip. I nerviram se, vidim da ne jede koricu. Nije mi jasno, brate, kako je, šta si ti tu pojao? Pojao si pola pice, a ne celu picu. Iznerviram se. I ja se tu njemu javim. Iš čista mira, misle, a ja zaboravila da smo se oni i ja svađali na moru. I ja vidim tu neke poruke, ali rekom, a to je nešto odavno. Pošto ja inače, kad sam u PMS-u i kad se svađam sa ljudima, ja čim izađem iz PMS-a, ja zaboravim na sve te svađe i krenem normalno da se javljam ljudima. I ja se tu njemu javim, kako možeš da ne jedeš koricu, ali iz prdnje, nisam ništa mislila ono sad da ga napadnem. Kako možeš da ne jedeš koricu, sad ću ja da ti pokažem ko je glavni, ima da snimim video da pojedem cijelu picu sa sve korice. I odatle ja sad ovdje. Međutim, on je meni sinovao te poruke, što je najgore, da. Jednostavno, ja njega opet nešto smarala. Danas sam mu se javila. I on meni kao, a što mi se sad javljaš, zar ne vidiš ove poruke gore, zar ne vidiš da smo se posvađali? I ja uzmem scrollu i mi provalim da smo se stvarno svađali. A ja skoro zaboravila. I ja njemu kao sad nešto napisala, ma nema veze, kao, sad smo okej. Mislim, baš se ja nadam se da nije zlopamtilo, pošto ja stvarno nisam zlopamtila, ja zaboravim sve zlo što su mi ljudi uradili i rekli. Boga mi, tek sam prvo parče pojela. Ja ne znam kako planiram ovo da pojedem. Ja ću povratiti 100%. Ali, nema veš. Idemo jako. Ako se sad setim još neke priče, pričat ću vam. Mada mislim da bi najbolje bilo da čutim i da jedem, zato što neću nikad pojesti ako budem pričala. Inače, da. Još jedan razlog zašto ja mjasto. Zato što... Meni su usni, to jest usni, nosni prolazi u nosu, jako uski i postoji operacija da se to sredi. Međutim, ja neću dišem jer se plašim. I onda, od uvek, bukvalno, više dišem na usta nego na nos. I onda kad jedem, ja ne mogu da dišem. I onda moram da mljaskam i da žvaćem otvorenim ucima da bih mogla da dišem, ako me razumete. Idemo dalje. Inače, kečap nisam stavila. Ali ja ne znam.
Alo, ova pizza je previše debela, ovo nije fair. Ovo nije fair play. Zato što u Big Pizza je mnogo tanja pizza. I plus je bila manja nego. Tako da, ovo nije u redu, ali nema veze. A vidite koliko mi još ostalo. Još 7 parčeta, uključujući i ovo. E, ja ne znam, evo već je prošlo 12 minuta kako sam prvo pojela. Još mi mrvi. U samoj sebi. Da! Večeras idem da razgovaram sa Ša. To je onaj pevač. Treba da budem u njegovom spotu. To mi je trebalo bi. Ne se školovala, nebitno. Uglavnom, dogovorili smo se da se vidimo, da pričamo o spotu, da se dogovorimo, tako da ako se šlogiram do tada od ove pice ili ako stignem da je pojedem uopšte do tada, bit će veselo. A ne, sad sam se još i umazala. Nema kada. Ajme malo brže sada. Jel čujete? To je beba iz druge sobe, čuje da mljacka mi hoće da dođe da jede. Ne, bebo! Ne sam da joj dajem našu hranu, čuo sam da može da ugine ako joj dajem našu hranu. Ne mogu da dišem. Žuće mi je. Može li nešto loše da mi se desi ako pojedem celu pizzu? Sem da se ugojim. Neki poremeći u organizmu, da li može nešto da se sjebe. Saznaćemo danas, pa ću vam javiti. Ako uspem ovo, ako uspem da pojedem celu pizzu, imam jedan izazov za Simija, ali saznat ćete na kraju klipa. Ali smem vodu da pijem? Da li on biš imao flašicu vode? Ne mogu se sjetim jebote. Ali svakako nije zdravo da se pije voda dok se bilo šta jede. Joj, ja sam mnogo pritisla stomak. Moram malo da ovako legnem da se sliva hrana. Ako me razumete, to, pa brate, pomerila sam ovo, e tako. Zamislite koliko smo mi youtuberi u stvari bolesni. Sedim sama, pričam sa kamerom i jedem cijelu pizzu. Sama. Zamislite zapravo moju situaciju, jer ovdje trenutno nema osobe koja mene gleda koju ja pričam, već samo telefon. Tako da faktički pričam sama sa sobom, ali nema veze. Oh no, moj! Ovo biš. Moram još malo ovako. Mislim da mi čak i brus steže ovdje želudac pa neće da mi prođe hrana. Ili možda jednostavno više nema mjesta u želucu. Čula sam da moram bolje da sažvaćem hranu da bi se brže svarila. Kako je on za 20 minuta uspio da pojede cijelu pizzu? Evo ja bukvalno vidim sat vremena jedem. Šalim se, jedem već 17 minuta, pojela sam 2 parče. Možda zato što on nije pričao. Tata! Možda mi dođeš vodu, molim te. Ok, ja dostaneš. Jao, kako si cool, tata, kako je ovo cool čaša. Još imam i cevđicu. Au, brate mili. A bar da je buckova pizza, a ne ova neka. Smaraš me, puj, voda preko pice. Može da mi stane bre, ko si ti da sudiš? Povratit ćeš. Ma, neš povratim. Povratit ćeš.
Nek mi pozli. Ovo brahno po rukama. Moram da obrišem po sebi. Ja ne znam kako ja planiram da smršam u teretani i da se nabildujem. Ovim tempom neću nikad ništa, bukvalno s tim. Moram ovdje vodu da stavim. Jebote, već treći papče, boga mi nije mi lako, ali dobro. Idemo. Ne znam o čemu bih vam pričala, imala sam toliko zanimljivih tema i sve sam zaboravila. Čujete moj stomak. Nešto se ne zbiva kako treba. Čuje se nešto krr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 
Sad kad se ohladila, mogu i da upalim klimu kod da mi je bica. To je čak da pipnem ovdje. Dobro, nije se toliko ohladila, ovdje je to. Ne vidi se ta pica, ali tu je brate. Ne mislite da će neko drugi da mi uzme kod neko hladi. Očinjeno da mi se muti slika. Šta će tek biti na sedmom partiju. A znate da ću ja posle ovoga 100% namjerno da gurnem sebi prst u usta i da se ispovraćam. Još ako se nabodem u neki krajnik s ovim noktima, da umrem. A mogli smo u palačinkama da se takmičimo s imi, a ne u ovim pizzama jebote, ne mogu da jedem ovu pizzu. Imam upalu mišiće u nogama, samo tako, jedva sedim bukvalno, znači od teretane. Radila sam one vežbe za prepone, znači toliko me boli da to nije realno. I leg press isto, znači cijela butina, ne daj Bože ništa. Ovo je bilo jako cringe, izvinjavam se, to sam rekla. Ali tam ne mora da se napravi. Zamislite večeras, odem na taj razgovor za spot sa Ša i on mi kaže, izvini, predobila si, ne možeš više da učestvuješ u spotu. Jel mogu ja ovako recimo da ostavim ovaj deo ovdje, onda da krenem novo parče, pa ću posle ovo da pojedem. Zato što mi se jade ovaj lepši deo u sredini. Neću jesti pizzu narednih 5 godina posle ovo. Već vidim da će mi se smučiti. Koje je ovo parče koje je? Peto. To su hiljade i hiljade sklekova. Gubim kontrolu. I ono, kako se zove? Ravnotežu. Zato što sam se prejela. Izdržat će.
tebe ću posle nastaviti. Znači ovo stavljam sa strane, sad ću pojesti posle. U stvari ne, sad ću vam nastaviti ovo prvo. Ne vredi, ja moram da već ceva, bukvalno se za sekundu vraćam, a bukvalno će moći... Okej, ljudi, vezala sam kosu zato što se bukvalno preznojavam od ručine. Prebacila sam pizzu u tanjir, tako da, to jest pice, da mogu da je podgrejem u mikrotalasno i onda rastavljam. Pizza nije nešto sada se ohladila, samo je mlaka, a ja ne mogu da jedem mlaku. Em mi se smučila pizza, em još mlaku da je jedem, bolje da je podgrejem, znači, stavit ćemo nekih 10 sekundi, bukvalno. Tu je lavor, krećemo, nastavljamo, znači napravila sam pauzu od 1 minut, ajde da kažemo 2 minuta, to je dozvoljeno, realno, ne želim da umrem ovde, bukvalno, i morala sam da popravim karmen i da vežem kosu. Znači, samo kad pomislim na ovo, nije mi dobro. Nemam više ni snage da pričam, tako je. Do kraja klipa, ne gledajte samo kako jedem. Moram da se nagnem, ne vredi stomak, me ubije. Boli me vilica, bukvalno, od žvakanja. Ko me je telo da radim ovo, šta nije u redu sa? Smučila me se pizza, neće jesti pizzu, brate, više nikad do kraja života. Sem butkove pice, to je jedino malo. Opala. Pogledajte ovo malo guvanč. Pičite malo. Ja si lijepa tako danas, mišić moj manju. A je dole. Skapirala sam da sam pojela bukvalno skoro celu picu, evo još tri pačeta mi je ostalo. Bez kečapa, ljudi. Alo, bez kečapa, ja sam idiot. Ljudi, znači ja već sat vremena nisam ušla ni na Instagram, ni na WhatsApp, ni na jednu društvenu mrežu, bukvalno OMG. Prepunila mi se, samo vidim odavde iskaču mi poruke. Pred posljednje parče, malo sam pljunula, izvinjavam se, opet se nadam da vas nisam popadila u oko. Nemam vazduha, bukvalno. Ma ima da pojedem bre ovo makar crkla, još ova je tri, znači pojestu ih makar crkla. Udavila se, da bog ne. Znači, ova pečurke su mi se zgadile do kraja života. A inače, volim pečurke jer... Obožavam sos od pečuraka. I sama sam pravila... Ne može, bebo! A daj! Aj, molim vas, sklonite u drugu sobu. Marko, aj sklonim bebo u drugu sobu, molim te. Ne mogu da joj gledam kako me moli da joj dam. A ona ne smije da jede ovo. Samo pozdrav je Anđelu. Pozdrav za Anđelu. Dosadan si Marko sa tim pozdravljanjem. U svakom klipu neko njegovog drugara pozdrav. Pa dođi. Uzmi je. E, nosi u sobu. Sad će ona mene da gleda kako je u sobu. Što sam krenula da pričam. To sam zaboravila. Slačio sam slačio. No, tata, što sam trebala da pričam?
Prije nego što sam rekla da bebu odnesem. Da u svakom klipu pozdravljaš neku Markovu drugaricu. Ne, prije toga. A, što vam sad pričam? Kad sam bila sama 20 dana kući, kad su moji otišli na more, svi, ja sam morala da ostanem zbog... morala sam da ostanem zbog maturskih ispita i zbog mature i tako svašta nešto. Pazi da mi ne slušiš, znači ako mi slušiš, odnesi je tamo, ajde. Duša moja mala, vidiš da je bezobrazan, ne ume da te lepo nosi retardiran. Eto ako, lepo je odnesi, nemoj da smaraš. Da. Morala sam da ostanem zbog maturskih ispita i automatski sam počela da jedem samo ono što kupim u prodavnici. Znači čipseve, slatkiše, čokoladice, nezdravo, gazirano. Tamo posle da nešto sama spremim da jedem. I jedan dan ja odlučim, ajde sad ću sama sebi da skuvam nešto čisto da ne bude da jedem samo nezdravo i uzmem ja. Ne mogu da zračim, znači osjećam kao da će mi otpadni proteza i zubi sve, bukvalo. Znači sad vremena, ljudi, kao debil. Ovdje žvaćem, gnjacam. Šta sam krenuo kažem, šta sam zaboravila, šta sam pričala. Da, ja odlučim sama sebi nešto da napravim da jedem. I napravim sebi sos od pečuraka sa piletinom. I pomfritom i još nekoliko stvari, nemam pojma šta. Uglavnom, ja tu nešto nisam uradila kako treba. Prva stvar, isto sam pravila i ove riblje štapiće. Direktno sam ih zamrznute stavila u rernu. Nisu se lepo ispekli i malo te sam ih jela žive, ali nebitno to. Bitno da ovaj sos od pečuraka nije nešto radio kako treba. I onda sam se ja fino otrovala. Ali ne znam kako sam se otrovala, mislim, nekako, kako da vam objasnim. Nije to bilo klasično trovanje. To je bilo... Da sam ja nedelju dana ležala u krevetu i nisam mogla da hodam, da dišem, nisam mogla da jedem. Ništa nisam mogla. Znači, ležala sam u krevetu, gledala sam zadrugu, bukvalno ništa nisam radila, zato što me želu da zbolela, nisam mogla ništa da jedem. Znači, to je bilo katastrofa. Prvi put uzmem nešto zdravo da jedem, da skuvam sebi i otrujem se. I onda sam skapirala da je najbolje da ja nastavim da jedem čipseve. I onda sam još više zasrala sve. I tako nisam ustajala 10 dana iz kreveta. I eto, čiča miča i gotova priča. Zaključak, nemojte nikada da jedete ono što ja napravim. A nemojte ni da jedete cijelu picu jer ćete vjerovatno da se šlogirate kao ja. Vrti mi se u glavi, bukvalno. Gledam sebe ovdje na kameri i ne vidim sebe. Bukvalno vidim mene i Vanju, brate. Gdje si Vanju? Šalim se. Još dva pačeta. Si mi na aparatima. Znate ono kad vam je muka u kolima? E pa 5 puta gori. Samo što me boli vidjeti sve vrtini su uvod. A jo, ušao mi sve u procesu. Ne ves. Šta mislite, zašto sam uradila špica se rog? Zajebat ću sebi zdravlje. Ovo nije dobro, sine. Svoja koja, brate, nosim jaje, prijunem u životu da ne vidim više, znači, picu neću da sam videla pre u životu. Ježim se, znači, noge mi se ježe, nije mi dobro. Svi su desni da ja već sat i po vremena, dobro, nije sat i po. Oko sat vremena ja već jedem. Pizzu.
žvaćem, preživam ovdje kao krme. A krenula u teretanu pre dve nedelje, baš. Ne mogu da progutam, bukvalno. Ja ne znam primjećujete koliko mi se naduo stomak. E, vidite ovo. Ne znam da vidite. Znači ja ovo ne mogu da veru. Ovdje mi se sve naduo. Sve naduo. Znači kad pomislite da je ovdje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parčeta pice u ovom ovdje, u ovom malom mestu. 7 parčeta pice, još jedno i pol mi dolazi. Ljudi, meni do ovdje mi sve stoji, znači puno mi je sve ovako, ovdje je sve napunjeno do ovdje, samo što mi ovako malo mi, ovako malo mi fali da povratim. Ovo treba opet da se podgreje, čoveče Boži. Da zatvorim kutiju, znači to je to, prazna kutija. Zatvaramo je. Kraj! Još ovo jedno i završili smo. Prešli igricu, razume? Nema šansa, znači sile nema. Ne mogu da ga gledam, ali ne mogu da ga gledam bukvalno. Meni se stvarno povraća. Evo sad bez zajebanci ja ću stvarno povratiti, majke. Moram da se ispravim, da vidite. Mogu blesti mili, nema šanse, ali... Nema sile teorijske, znači bukvalno WTF, nema šanse. Znači ovo, solano, znači... Dođi mi da...
malo ostalo. Mislite da mi se svi. Kraj! Posljednje pač zalogaja. Vrlo, niko ne razume. Kraj, ljudi! Ovo, to je kraj. Ovo je pobjeda. Moja pobjeda na ovom svijetu. Šalim se, vrlo. Izaziva Jomču da pojede dva parčeta pice. Ovo i dvije ovakve pice. Marko smara, slušaj, molim se. Neću povratiti vam kad se crkla. Pic! To je to! Kraj! Sada! Izazivam... WTF, brate, čekaj, šta sam htjela da kažem uopšte, stanite, izgubljena sam to, to znači nije mi dobro, bukvalno, znači, htjela sam da kažem, pobedila sam, kraj, ajde da vidim nekoga da ovo uradi, izazivam sve, dakle, izazivam Simija, da se takmiči sa mnom, ko će pre da pojede Milky izazov, ali to je ona palačinka na koju ti oni natrpaju sve i koja je ogromna, i koja je, kako se zove, kao isto neki tamo njihov izazov, nebitno, uglavnom da se takmičimo ko će prvi da je pojede. Tako da, eto, čekamo Simijev odgovor, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidjela, lajkujte ga, subscribeujte se, zapratite me na Instagramu, @bacikišupara, komentarišite, da vidimo, čau!